Dobar dan. U emisiji Sve boje života danas proveravamo misao velikog pisca Dostojevskog, koji je rekao da bismo mogli da zavolimo čoveka, potrebno je da se on malo sakrije. Jer čim pokaže svoje pravo lice, ode ljubav. I mi možda i zbog toga u svakodnevnom životu, u komunikaciji pa profesionalno, nosimo stalno nekakve maske. Gošća emisije Sve boje života je Bojana Škorc, psiholog, i zapravo vi imate zadatak da nas demaskirate. Da li bismo nas dve otvorenije razgovarale da recimo evo ja nosim ovo, a vi neku od tih maski? Složen vam je odgovor na to pitanje. U nekom delu bismo iskrenije odgovarali, zato što kad čovek izgubi taj deo identiteta koji ga steže, onda on oslobodi i druge neke sile u sebi. A sa druge strane, znamo i sami da kad čovek previše sraste sa svojom maskom, da u stvari onda on na neki način crpi svoju prirodnu energiju i stavlja u tu masku. Ako se desi ovaj disbalans, kaže psihologija, pa čovek previše uloži u to kako izgleda drugima, znači u ostavljanje tog utiska, onda on u stvari dobije neku vrstu pogrešnog spoljašnjeg identiteta, mnoge tragedije u psihologiji pa i u književnosti, kao što vi pominjete, umetnosti, često su u stvari u pozadini previše srastanje čoveka sa njegovom maskom. Da li mi u tom smislu, ako preteramo, a moramo biti prilično racionalni da kontrolišemo šta je to što smo mi prema spoljnom svetu, a šta ono što smo opet mi u svetu svoje intime i u okruženju ljudi koji su nam dragi i koje volimo, ako preteramo, da li zapravo to znači da ne živimo autentične živote i da smo samim tim izašli negde iz sebe, a da se posle nećemo moći vratiti? Mi kao društvena bića smo uvek u izvesnoj meri i konformirani na situaciju u kojoj živimo. Znači, oblačimo odeću ako nam ona realno leti, ne treba, stavljamo neke frizure na sebe, zapravo okrećemo iz sebe jednu sliku sebe prema spoljašnjoj socijalnoj realnosti koja bi trebalo da odgovara nama. Dešava se da su zahtevi te socijalne realnosti previše nasrtljivi, previše nepoštuju individualnost, možda su previše standardizovani, kada mi naučimo dete da je važnije kako ono izgleda i da li se konformiralo, nego da li je ostalo u kontaktu sa sobom, sa svojim pravim osjećanjima i pravim potrebama. U tom trenutku mi u stvari stvaramo rizik da to dete dalje raste u nešto što bi se zvalo neautentično biće. Moram da priznam da posle ovog iskustva sa ljudima ne mogu da kažem da postoji oštra crta između autentične i neautentične osobe. Jer čovek to oseti tek kad postane mnogo nesrećan. I onda kad krene da se osvrće unazad, da analizira sebe i shvati da je negde u nekom trenutku svoje prošlosti on pristao da se odrekne svog pravog nekog osjećajnog sveta i da se zamaskira radi sobstvene sigurnosti. Postoje cele profesije koje nekako podrazumevaju da se mi malo sakrijemo, da budemo bliski onome što i Šekspir pominje, da igramo nekakve uloge stalno. Kako se sa tim izboriti? Mi, ako ne razdvojimo posao i nas same, mi tu već imamo problem na svakom nivou. Ja mislim da je vrlo zdravo da se mi povremeno zamaskiramo i da se neke stvari zamaskiraju. Ukoliko smo mi spremni da ih vidimo, mi sami sa sobom kada ostanemo nasamo, mislim da i nije pametno previše ulagati u svoju spoljašnju sliku i ne voditi računa o tome šta je ono stvarno dubinsko, intimno, što se ne deli, na primer, na internetu, što se ne deli sa nepoznatim ljudima, nego što ostaje deo neke naše unutrašnje intime. Kao psiholog mogu da vam kažem da je igranje sa maskama jedna veoma zanimljiva i kreativna, prospektivno kreativna aktivnost, zato što ona omogućava svima nama da budemo to što jesmo kroz to što nismo. To je da istovremeno mi postanemo neka pod tenzijom dijalektička bića, i ovo sam i ono sam. Maska nam dozvoljava da spojimo
te svoje potencijale ili svoje mogućnosti s onim što jesmo u jednu igrovnu, neobaveznu varijantu. To je dobro za identitet. Zašto? Zato što ja kao neko ko, recimo, poštuje učenje Lava Vygotskog, verujem u jednu njegovu ideju, a to je da se čovek stalno razvija i da se razvija kroz tu zonu neodređenosti. A kako ćemo mi da poštujemo i da razigramo tu zonu neodređenosti ako mislimo da smo jedno fiksirano gotovo biće? Znači, maska nam omogućava da se suočimo sa svojom negotovošću, da se malo igramo sa identitetom i verujem da je to psihološki jako interesantan zadatak, čak zdrav. Jung ima drugačije mišljenje. Jung u svojoj teoriji pominje ideju da svako od nas ima jedan deo ličnosti koji crpe unutrašnju psihičku energiju koja je veoma važan i koju je on nazvao persona. Srećate na srpskom personi, ne treba prevod. Persona, to su mi kakvi se ospoljavamo, kakvi se pokazujemo. To smo mi u ogledalu prema drugim ljudima. E sada u Jungovoj teoriji ima jedna zanimljiva ideja, a to je da kad persona postane previše važna, kad nam je previše važno kako se prikazujemo u spoljnom svetu, onda ona počinje da crpi preveliku unutrašnju energiju, to jest dolazi do njenog fiksiranja u jednu ulogu koja postane čoveku važnija od njega samog. U tom trenutku Jung u svojoj teoriji ovu situaciju naziva pojavom maske. U Jungovoj teoriji maska je u stvari očvrsla persona koja više ne odgovara osobi. Maska može da bude vrlo opasna za ljude, zato što mi ne doživljavamo da je ona zapravo spoljni deo nas i onda se identifikujemo sa maskom. Pa onda ako nastavnik uđe na čas bez dnevnika, onda on nije nastavnik. Njega neće poštovati, on se toga boji, on ima noćne more od toga. Dajte mi dnevnik za nastavnika i ne mogu da im dam jedan. Jel, to je persona. Ili kada neće lekar da radi bez belog mantila sa pločicom, jer je on beli mantil. Kada neko učini zlo, na primjer, neko propadne finansijski i izvrši suicid zato što je on samo bankar, nije otac, nije prijatelj. Znači, veoma tragične situacije u životu mogu da se izazovu očvrslom personom u Jungovoj teoriji. Šta je u tom smislu vaš savjet? Činjenica je da neke maske mi svakodnevno nekako navučemo na lice i tako funkcioniš. Pa većina maski koja nama dozvoljavaju da živimo je u stvari neka vrsta socijalne zaštitne mere. Nužno moramo da ih imamo i one nisu naši neprijatelji. Drugačija je situacija sa onim maskama koje počnemo da smatramo važnijim od sebe. Znači, čovek zapravo treba da samo vodi računa ne samo o sebi lično, nego i kada vaspitava decu, kada se ponaša prema ljudima sa kojima živi. Uvek treba da vodi računa o tome da li zaista zajedno učimo o tome šta smo. Jer mi smo postajuća bića. Ja znam da je to čudno kad se kaže, jer je čoveku mnogo lakše da vidi sebe kao jedno fiksirano biće koje ima adresu, ime i prezime. U psihološkom smislu mi smo postojaća bića koja se stalno zidaju, koja se stalno grade. I u tom smislu igranje u toj nekoj međuzoni gde maska može da pomogne je zdravo. Ukoliko maska postane imperativ, ukoliko mi počnemo ljude da posmatramo kroz njihove maske, kroz njihove socijalne uloge, kroz njihov interes, kroz to da li nama trebaju instrumentalno ili ne. Utoliko smo i mi sami postali maska i vidimo druge ljude kroz maske. To je onda nezdrava situacija. Hvala vam na gostovanju, a jedno od mesta gde smo uglavnom maskirani je internet. Koristimo ga za razne stvari, a poslednjih godina sve više, i zato što je to komotno, i kupujemo preko interneta. Te kupovine često ne mogu biti sasvim bezazlene, a još češće se dogodi da ono što ste videli na fotografiji zapravo ne odgovara onome što ćete na kraju dobiti. Zahvaljujući razvoju novih tehnologija, danas su mnoge stvari koje koristimo u svakodnevici na samo par klikova mišem daleko od nas. Preko interneta možemo da poručimo skoro sve, od osnovnih životnih namirnica pa do obuće i odeće. Ipak vodite računa na kojim sajtovima kupujete, naročito ako koristite kreditne kartice. To ne znači da treba da se odreknete ovog vida trgovine, jer je ona sve intenzivnija i pruža određeni komfor.
Online kupovina ima naravno svojih prednosti. Uštedeće vam vreme kojeg imamo sve manje, a poštedeće vas i nerviranja u saobraćaju dok putujete ka nekom tržnom centru. Uštedeće vam i novac koji biste potrošili na benzin ili kartu, na neku kiflu, sendvič ili kafu kada vas savlada umor od pešačenja i traganja za popustima. A nećete biti ni u iskušenju da kupite i ono što vam ne treba, jer ste upravo videli da je na sniženju. U tom smislu, kupovina putem interneta svakako je racionalna. Ali kada kupujete na nekom sajtu, morate biti veoma obazrivi. Kao što u pravim prodavnicama ponekad vrebaju lopovi, tako i na internetu postoje prevaranti. Proverite da li ste baš na sajtu proizvođača ili prodavca. Mala izmena u jednom slovu ili znaku može vas dovesti u zabludu. Kupujte samo na proverenim sajtovima ili kod poznatih firmi. Pogledajte dobro fotografije proizvoda, inače možete biti razočarani kada ono što ste poručili stigne. Ne ustručavajte se da postavite dodatna pitanja o proizvodu i uslovima kupovine prodavcu i tražite potrebna objašnjenja. Dopune i izmene zakona o elektronskoj trgovini nedavno su usvojene. Sada se na sajtovima mogu organizovati sezonska sniženja robe, ali samo dva puta godišnje. Akcijske cene moraju biti naglašene, kao i period njihovog trajanja, a rasprodaje postoje samo u slučaju prestanka prodaje određene robe ili zatvaranja prodavnice. Kada nešto poručite, možete i da se predomislite u roku od 14 dana i da raskinete ugovor, ali pod uslovom da obavestite trgovca da ćete razmisliti. Obratite posebnu pažnju ako kupujete preko društvenih mreža. Oni koji na svom profilu nemaju poslovno ime, PIB i slične podatke i prodaju robu putem naručivanja u inbox, nisu registrovani online trgovci, pa će vam u slučaju nesporazuma i prava kao potrošača biti uskraćena. Na kraju, najvažnija stvar je oprez kod plaćanja karticama. Svaka online prodavnica bi trebalo da ima specijalan program koji štiti informacije i garantuje bezbednost podataka korisnika, kao i da koristi metode šifrovanja. Ne ostavljajte svoje lične podatke i brojeve kartica ako vam je sajt na kojem plaćate iole sumnjiv. Ali nemojte biti ni previše skeptični prema online kupovini, jer ona zaista osvaja svet. Naime, pretpostavlja se da će se do 2030. godine oko 85% biznisa odvijati u obliku elektronske trgovine. Zato se ipak edukujte i uhvatite korak sa svetom i promenama koje se dešavaju. Nove godine i praznici su obično vreme kad dobijamo veliku količinu poklona. Mnogi od njih su naravno prigodne sitnice, neki ćemo zadržati kao lepe uspomene, ali neki ostaju sa nama, a da mi zapravo ne znamo šta ćemo sa njima. Ljudi se, pogotovo u odevnih predmeta, vrlo nerado odriču. Postoje, međutim, cele škole koje treba da nas ohrabre da se nekih predmeta bez straha i bez sentimentalnosti oslobodimo. Tanka je linija između kreativnog nereda i, pa prosto, nereda. Kažu da je naš lični prostor upravo odraz nas samih, a da je neuredan dom usko povezan sa haotičnim mislima i osjećanjima ljudi koji u njemu žive. Zbog čega kupujemo ono što nam nije potrebno i zašto nam je toliko teško da se odvojimo od stvari koje imamo? Ja bi tu nekako izdvojila dva važna razloga. Prvi je razlog to što je naše društvo godinama unazad bilo društvo gde svaka generacija ponekad upadne u neku ekonomsku krizu. I dok su generacije mojih roditelja i malo mlađih kupovali na tačkice, moja generacija se seća bonova za benzin i bonova za hleb čak. I takve generacije roditelja vaspitavaju decu koje imaju vrednost čuvati, znači ne bahatiti se, čuvati, znači imati, za nešto će valjati, nekome će vredeti, nečemu će vredeti. A to je zapravo potkrepljeno i time što stvari koje su nekada proizvođene bile su realno kvalitetnije, odnosno napravljene da se mogu popraviti. Tako da smo mi nismo bili potrošačko društvo, mi smo bili društvo koje popravlja sve od pegle do tegle i to je nekako na neki način bilo potkrepljeno. E sad,
postoji ovo doba potrošačkog društva. Ja ne znam šta će biti sa generacijama koje su rođeni 90 i neke kad je prošla kriza. Nadam se da to neće biti tako. Što se tog perioda gladi tiče, gomilanja stvari koje će biti potrebne iz tog nekog ekonomskog bazičnog uzroka, koji ne mora da bude realan. Može da bude čisto psihološki, znači imati sigurnost da kada dođe, ne daj Bože, da će sve biti u redu. Postoji jedan drugi način kojim ljudi sebe tretiraju kada su emotivno gladni. Znači, više se ne radi o fizičkoj gladi. Mnogi ljudi kupuju, žene pre svega, ali i ljudi, stvari kada se osete nedovoljno poštovani, nedovoljno voljeni, nedovoljno potkrepljeni, kad imaju nedovoljno samopouzdanja. I to često kompulsivno kupovanje vraća im osjećaj krivice da su potrošili više para nego što imaju, a ne zadovoljava ih zapravo, ali u datom momentu zadovoljava. Postoji još nešto što se zove čuvanje uspomena. Znači, to gomilanje stvari koje apsolutno nikakvu vrednost nemaju, ovo o čemu sam govorila ima neku vrednost možda, to je gomilanje šećerića iz kafića gde smo sedeli, magneta iz nekih lepih mesta gde smo putovali, karte za autobus i tako ta gomila gluposti koji nam, kad se susretnemo sa njima, vraćaju sećanja na ono nešto što je bilo lepo i taj moment nam na neki način stvara neko pozitivno osjećanje. E sad, ako to ostane u domenu kolekcionarstva, ako to ne ugrozi život u onom smislu da mi živimo u prošlosti i uspomenama, to je na neki način okej, jer mi ćemo se tih stvari jednog dana rešiti kad budemo imali lepše uspomene ili punije srce. Postoje razne metode za organizovanje stvari, a jedna od njih, koja u poslednjih nekoliko godina stiče pristalice, podstiče nas da zapravo počnemo da razmišljamo o stvarima koje posjedujemo. Marie Kondo metod se zasniva na tome da kada uzmemo jednu stvar u ruke, da gledamo po tome da li nam isijava sreću, što ona kaže spark joy, da li osjećamo pozitivnu emociju dok je držimo u ruci, dok je gledamo. I to važi za bilo koji predmet u našoj kući. Ukoliko osjećamo negativnu emociju i ukoliko se, na primjer, u toj stvari kada se radi o garderobi osjećamo neudobno, onda ta stvar zaista nije potrebna nama i možda će nekog drugog učiniti mnogo srećnijim nego što to čini za nas. Metod sam otkrila pre godinu i po dana, prošlo leto, sad će godinu po dana i mogu reći da se uticaj mnogo vidi u mojoj kući, mnogo mi je lakše da funkcioniš. Lišila sam se 30%, u tom momentu 30% svoje celokupne garderobe, što je zaista mnogo i baš se video napredak u smislu da sam mnogo lakše i preglednije imala svoj garderober ispred sebe ujutru kad ustanem, mnogo brže se spremite za posao i uopšte za početak dana. Primenom nekog od ovih metoda možemo u najmanju ruku postati svesni toga šta sve zapravo imamo i čuvamo, a samim tim i svesni toga šta nam nikada neće zatrebati i šta slobodno možemo da poklonimo ili bacimo. I kad smo već kod poklona, znate da se kaže da se poklonu u zube ne gleda. Izraz je direktno proistekao iz poslovice poklonjenom konju u zube se ne gleda, koja ima i kraću varijantu konju se u zube ne gleda. Poslovica je internacionalna, a u srpski je najverovatnije došla iz engleskog jezika. Njen nastanak vezan je za vreme kada je konj bio nezamenljiv pomoćnik čoveka u životu i radu. Osim za obrađivanje zemlje i za vuču, snaga konja korišćena je u velikom broju poljoprivrednih aktivnosti, kao i za pokretanje mnogih primitivnih poljoprivrednih mašina. Sve do pronalaska parne mašine i transport je takođe bio gotovo nemoguć bez konja. Kupovina konja tada bila je poput kupovine automobila danas. Za nju se dugo štedelo, a izbor je određivao koliko dugo će životinja raditi. Zato je najznačajnije bilo proveriti starost životinje. To se činilo jednostavnom tehnikom, pregledom konjskih zuba. Na osnovu potrošenosti zuba i stanja desni, moglo se proceniti da li je reč o mladom ili starom grlu. Pri kupovini konja to je bila uobičajena praksa, jer za razliku od današnjih merača kilometraže, zubi konja nisu mogli da lažu. Konji su mogli biti i poklanjani. Običaji su nalagali da se poklonjenom konju ne proveravaju zubi, to je starost, jer bi takav postupak izuzetno uvredio darodavca.
Čak i star konj i dalje je bio koristan član domaćinstva, te vredan poklon. Od kada su industrializacija i mehanizacija ušle u poljoprivredu, broj konja na celoj planeti opada. Smatra se da u Srbiji trenutno ima oko 15.000 konja, što je 30 puta manje nego pre pola veka. Kako je značaj konja u životu čoveka polako zaboravljan, tako je i reč konj, u izrazu konju se u zube ne gleda, zamenjena rečju poklon. Poklon koji je naravno uvek dobro došao je dobra knjiga. Jednu takvu vam preporučujemo u našoj porodičnoj biblioteci. Knjiga Sapiens, kratka istorija čovečanstva, koju je napisao izraelski istoričar Yuval Noah Harari, izazvala je veliku pažnju svetske javnosti. Harari je u ovoj knjizi obuhvatio čitavu istoriju čovečanstva, izneo i neke provokativne teze i odgovorio na pitanja. Kako se Homo sapiens izborio za prevlast nad drugim vrstama, šta su nam donele kognitivna, poljoprivredna i naučna revolucija i da li smo srećniji nego naši preci? Svi oni koji su navikli da istorija bude samo sled bitaka i vladara, razočaraće se ovom knjigom. Zato će svi drugi će biti na dobitku. Ova knjiga nam nudi nešto novo, nudi jedan nov pogled na čoveka, počev od sapiensa, za kojeg smo mi učili da je samo jedan u nizu naših predaka. Međutim, ispostavit će se, a to je ono što moderna nauka pokušava da nam predstavi, da je sapiens bio samo jedna od vrsta koje su postojale u isto vreme. Ali interesantno da tamo gde god se sapiens širio, tamo su nestajali svi krupniji sisari i, nažalost, nestajali su svi pripadnici iste vrste. Znači, svi hominidi su jednostavno pobijeni. Sapiens je svoju istoriju gradio na žrtvama drugih. To se nama ne sviđa, ali jednostavno to su neke činjenice. Naša vera u koncepte izgleda da je uspela da nadvlada i vraćamo se opet nazad i te neandertalce, za koje nije jasno kako je sapiens uspeo da ih potisne. Jer oni su bili biološki, imali su veći mozak, bili su biološki spremniji za sredinu u kojoj su živeli, ali sapiens je ipak pobedio očigledno verom u koncepte, a to su koncepti zajedništva, novca, Boga. Sapiens daje uvid u saznanja moderne nauke, ali se čita kao roman. Govori o revolucijama koje su donele velike skokove u istoriji čovečanstva, ali ne daje konačne odgovore. Ono što Harari radi i što je proizvelo veliku diskusiju u svetu jesu te njegove tvrdnje. Naprimjer, da ta poljoprivredna revolucija u kojoj se mi kunemo možda i nije bila tako dobra i kvalitetna i da je možda mnogim ljudima nabila jaram na leđa umjesto da ih oslobodi, ali je stvorila i velike ljudske zajednice. Naučna revolucija je definitivno povukla svet napred, ali da li mi sa tim što smo otišli napred uništavamo ujedno i sebe i planetu, to je već drugo pitanje. Jednostavno, mi danas definitivno živimo bolje. Živimo duže, imamo veći standard i to. Naprimjer, ono što danas običan čovjek ima, air condition, to nisu imali ne najbogatiji ljudi pre samo 100 godina. Prema tome, da, standard postoji, ali da li su ljudi srećniji u svemu tome? To je veliko pitanje. I to je pitanje na koje on pokušava da da odgovor, kao što pokušava da da odgovor na ono što nas čeka u budućnosti. I to je isto veoma interesantno, ali time se bave i knjige kasnije Homo Deus i 21 lekcije za 21. vek. Jer opet i tu budućnost mi biramo sami. Znači, mi možemo više da se potrudimo oko očuvanja sredine, ali možemo da se potrudimo i više oko toga da jednostavno tehnološkim dostignućima prevaziđemo neke okvire koji nas danas podavaju. Pred nama je još jedan doček nove godine. Mi vam naravno želimo da se i za ovaj drugi doček podjednako lepo provedete ako ste tako proveli prvi 31. decembra. A mi vas čekamo 19. januara na drugom kanalu RTS. Doviđenja!